Tužne vesti, poznati pevač preminuo usled posljedica ujeda pauka, dok je njegova ćerka još uvek na bolničkom lečenju. Njega je opasna životinja ujela 31. oktobra u njegovom domu u mestu Miranorte, nakon čega mu se zdravstveno stanje zakomplikovano. Brazilski pevač Darlin Moraes preminuo je u ponedeljak usled komplikacija izazvanih ujedom pauka.